Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, otvaram sednicu 13. vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu. Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika konstatujem da sednici prisustvuje 97 narodnih poslanika. Radi utvrđivanja broja poslanika prisutnih u sali, molim da ubacite svoje kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje. Ovdje ima. Konstatujem primjenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutan 131 narodni poslanik. Obaveštavam da nemamo. Saglasno članu 87 stav 2 poslovnika, obaveštavam da ova sednica sazvana, dakle, u ponedeljak mimo utvrđenog člana 87 stav 1 poslovnika zbog potrebe da razmotrimo predloge odluke iz dnevnog reda utvrđenog u zahtevu 161 narodnog poslanika. Poštovane dame i gospod narodni poslanici, u sazivu sednice 13. vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu, koja je sazvana na zahtev 161 narodnog poslanika, saglasno članu 106 stav 3 Ustava, u članu 48 stav 3 Zakona o Narodnoj skupštini, članu 249 Poslovnika Narodne skupštine, dostavljen vam je zahtev za održavanje vanrednog zasedanja Narodne skupštine sa određenim dnevnim redom sadržanim u tom zahtevu. Za sednicu 13. vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije 11. saziva određen je sledeći dnevni red. Predlog odluke izmenama odluke izboru članova i zamenika članova odbora Narodne skupštine Republike Srbije koju je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska partija Srbije. Predlog odluke izmenama odluke izboru članova i zamenika članova odbora Narodne skupštine koja je podnela poslanička grupa Stranka moderne Srbije. Predlog odluke izmenama odluke o razrešenju i imenovanju članova i zamenika članova Republičke izborne komisije koja je podnela poslanička grupa Stranka moderne Srbije, predlog odluke izboru zamenika javnog tužioca, predlog izboru zamenika javnog tužioca, predlog od 14. juna, 2. od 3. juna 2019. Predlog odluke izboru sudija koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju i predlog odluke izboru sudija koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju. Oba predloga podneo Visoki savet sudstva. Predlog odluke izboru člana Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. Narodni poslanik Vladimir Marinković predložio da se obavi zajednički jedinstveni pretres o Predlog odluke izmene odluke izboru člana i zamenika članova odbora Narodne skupštine Republike Srbije koja je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska partija Srbije. Predlog odluke izmenama odluke izboru članova i zamenika članova odbora Narodne skupštine Republike Srbije koja je podnela poslanička grupa Stranka moderne Srbije. Predlog odluke izmenama odluke razrešenju i imenovanju članova i zamenika članova Republičke izborne komisije. I druga tačka, predlog odluke o izboru zamenika javnog tužioca od 14. juna, predlog odluke izboru zamenika javnog tužioca od 3. juna, predlog odluke izboru sudija koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju 13. juna i predlog odluke izboru sudija koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju koja podneo Visoki savet sudstva. Da li želite reč? Ne, stavljam na glasanje ovaj predlog.
Zaključujem glasanje. Za ovaj predlog ima 146 glasova narodnih poslanika, te konstatujem da je prihvaćen ovaj predlog. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu ove sednice. Tačke od 1 do 3 dnevnog reda. Molim poslaničke grupe, ukoliko to već nisu učinile, da odmah podnesu prijave za reč sa redosledom narodnih poslanika. Saglasno članu 192 stav 3, a shodno članu 157 stav 2 poslovnika, otvaram zajednički jedinstveni pretres o prve tri tačke dnevnog reda. Da li predstavnici predlagača žele reč? To su dr. Miloj Mijatović, ne, hvala, i poslanica Tatjana Macura, ne. Da li predsednici poslaničkih grupa žele reč? Vjerica Radeta iz... Dame i gospodo narodni poslanici, u nekim normalnim okolnostima o ovakvim tačkama dnevnog reda se ne raspravlja. Na početku svakog skupštinskog saziva matematički se utvrdi koliko kojoj političkoj stranci pripada mesta u skupštinskim odborima i naravno svaka politička stranka predlaže onoga koga želi i uglavnom se o tome ne raspravlja i uobičajena praksa je bila da svi narodni poslanici o takvim predlozima i glasaju bez obzira o kojim strankama se radi. Ali, nažalost, mi ovde imamo specifičnu situaciju i pre svega radi javnosti, a o tome mora nešto da se kaže. Da je skupštinska većina slušala apele Srpske radikalne stranke od početka ovog saziva i da smo, kao što je to uobičajeno, doneli poslovnik o radu, mi danas ne bismo imali ovakvu situaciju, ali nažalost skupštinska većina je pokazala svojevrsnu aroganciju i ponašanje po sistemu može nam se, mi imamo većinu narodnih poslanika i mi ćemo da radimo onako kako nama padne na pamet. Posledice toga su veoma loše po parlamentarnu demokratiju i mi o tome moramo nekoliko reči da kažemo, a isključivo je vezano upravo za ovaj predlog dnevnog reda. Problemi u funkcionisanju skupštinskih poslaničkih grupa nastali su još kada je tada demokratska stranka Borisa Tadića zloupotrebila Ustavni sud i kada je Ustavni sud doneo neustavnu odluku da poslaničkim mandatima raspolažu poslanici, iako niko od poslanika u ovoj sali nije svojim imenom i prezimenom konkurisao pred građanima Srbije, već smo svi bili deo određenih lista ili koalicija i te liste, odnosno koalicije, su predstavljale svoje političke programe i ti politički programi su opredeljivali birače i birači su glasali ovako kako su glasali i ono što je bila volja birača bilo je delimično na početku ovog saziva. Dakle, ne u celosti, objasniću i zašto sam rekla delimično. Zato mislimo, još uvek nije kasno da u nekom budućem sazivu koji će vrlo brzo doći, ne bismo imali iste probleme, da bi trebalo najhitnije prihvatiti predlog Srpske radikalne stranke o izmenama zakona o izboru narodnih poslanika i vratiti u taj zakon odredbu člana 102 Ustava Republike Srbije, koji kaže da svaki narodni poslanik ima mogućnost da svoj mandat stavi na raspolaganje stranci koja ga je birala za narodnog poslanika. To znači da onaj ko misli da mandati pripadaju poslanicima, tako nešto ne bi tražio od svojih poslanika, a one političke partije koje su uvereni da u proporcionalnom izbornom sistemu svi mandati pripadaju isključivo
listama koje se takmiče na izborima bi od svojih poslanika tražili potpisivanje takvih izjava. Srpska radikalna stranka svakako bi. Koji se još problem pojavio na početku ove Narodne skupštine, ovog saziva, i koji je dobrim delom doveo do situacije u kojoj danas funkcioniše Narodna skupština? Mi smo podsjećali da dve grupacije nisu prešle cenzus, i to je činjenica. Da li im je za prelazak cenzusa nedostajao 1 promil, 1% ili 1 glas, apsolutno je nebitno. Bitno je da nisu prešli cenzus i da upravo oni koji nisu prešli cenzus prave haos u funkcionisanju Narodne skupštine. I sad je valjda skupštinskoj većini jasno da su napravili veliku grešku što su prihvatili predlog ambasadora, američkog ambasadora Scotta, i što su u Skupštinu uveli ovu grupu oko Boška Obradovića, Sande Rašković-Ivić i ovog Aleksića. Ne samo njih, ali njih apostrofiram i obrazložit ću zbog čega upravo njih. Kada smo mi govorili da je Boško Obradović američki čovek, da je ubačen u takozvano u nacionalno biračko telo, nisu nam verovali, mi smo čak imali problema sa nekim članovima i u našoj stranci, govorili su pa kako je moguće, pa Boško je nacionalista, e sad valjda trebalo je da ga vide u američkoj ambasadi, pa da shvate ko je u stvari Boško Obradović. Ali ne bih ja sada o njemu u tom smislu, nego u smislu onoga što se dešava u Narodnoj skupštini. I što, zbog čega mi danas moramo da raspravljamo o nečemu što nikada do sad nije bila tema za raspravu, već isključivo tema za glasanje. Kada su ušli u Narodnu skupštinu, kada su uvedeni u Narodnu skupštinu, onda smo imali određene poslaničke grupe koje su tada odgovarale listama koje su izašle na izbore. Vrlo brzo Sandu Rašković Ivić su oterali iz njene stranke i zamislite, ona je ni manje ni više nego otela mandat svojoj stranci, a bila je predsednik, i onda sa tim mandatom pod miškom šetala od jedne do druge stranke i sad se valjda za sad skrasila kod Vuka Jeremića. Prošla je i onog Sašu, kako se zove, Jankovića, i ne znam kod koga je sve podržavala, i sad je kao potpredsednik od tog Vuka Jeremića. I zamislite vi, pre neki dan pojavila se negde vest, kaže Vuk Jeremić, mi smo podneli amandman, ali valjda nije uzet u razmatranje. Vuk Jeremić podneo amandman za nešto u Narodnoj skupštini. Prosto neverovatno. Čovek koji niti je učestvovao na izborima, niti je imao, niti je kupio u to vreme još bio stranku. Drugi slučaj, odnosno drugi problem koji nam se javlja zbog toga, jeste ovo što radi Boško Obradović. On je odvojio deo poslanika, formirao poslaničku grupu, on danas poslaničku grupu nema i zato imamo povećan broj, ja ne znam da li predsednik Narodne skupštine i sekretar znaju svako jutro dok ne provere koliko mi u Skupštini imamo slobodnih takozvanih poslanika, koliko i kakvih poslaničkih grupa imamo. To je prosto nemoguće znati. A i to što imamo 20-ak ili 20 i kusur poslanika koji su sad nekakvi samostalci, šta god to značilo, takođe je velika prevara birača. Jer ti ljudi koji su birani na nekim listama ne mogu birače zastupati u adekvatnom vremenu u odnosu na vreme koje je dobila ta lista. Em su toj listi smanjili vreme za raspravu, em oni moraju da se utrkuju, njih 24, koliko ih je, ko će prvi da dođe do pisarnice, da podnese zahtev da bi mogao da govori, ne zna se u čije ime. Dakle, i šta dalje imamo? Imamo ovog Aleksića koji je takođe uguran u Narodnu skupštinu, koji nije došao voljom građana u Narodnu skupštinu. I taj Aleksić je, zamislite, pa zaista to što se nama dešava, to nema na zemaljskoj kugli, a i šire. On je prodao svoju stranku. I sad neko se pita kako može stranka da se proda. Vrlo jednostavno. Vuk Jeremić nije imao ni volju, ni želju, ni kapacitet, ni stranačku infrastrukturu da sakupi 10.000 potpisa u celoj Srbiji da bi registrovao stranku. On ima samo pare,
dobijene, evo vidimo tužilaštvo se bavi tim na koji način, i on misli da parama može sve. Ne može, demokratija se ne kupuje parama u iole demokratskom društvu. Koliko god to kod nas u Srbiji još uvek bilo zloupotrebljavano, tome mora da se stane na kraj. I tome mora da stane na kraj i skupštinska sadašnja većina i poslanici najozbiljnije i najveće političke partije u parlamentu, opozicione Srpske radikalne stranke. Mi smo uvek za to da ako treba da se uradi nešto, da se vrati parlamentarna demokratija u Narodnu skupštinu, da se vrati ugled Narodne skupštine, da uradimo sve što kao narodni poslanici možemo, i mi to radimo već, evo, ušli smo, prošlo je 3,5 godine koliko smo u Narodnoj skupštini. I dakle, i onda taj Vuk Jeremić ne može da formira stranku, a hteo bi da ide na izbore, i onda se on lepo dogovori sa tim Aleksićem, koji je ovde ubačen, Skot ga ubacio, a on je tu došao preko liste Borisa Tadića ili već kako, i onda oni samo naprave trange-frange kombinaciju, on kao nekakav organ njegove stranke se negde sastao, to nikad niko niti može da proveri, niti je proveravao, a možda je i 5-6 ljudi uspeo da i onda kupi da bi doneli takvu odluku, i oni lepo donesu odluku da predsednik i zakonski zastupnik stranke više nije taj Aleksić, kako mu beše ime, Miroslav, već da je to Vuk Jeremić. I naravno, ministarstvo u skladu sa zakonom postupa kada dobije takvu informaciju, ministarstvo mora to da registruje, i mi danas imamo takvu jednu stranku koja je nastala na način kako zaista stranke ne nastaju. Bilo je raznih načina kako se dolazilo do stranaka i kupovinom mandata, i Srpska radikalna stranka je na svojoj koži to osetila. Kada se to dešavalo nama pre 10 godina, onda su svi podržali, skoro svi podržali da treba slomiti vrat tada Srpskoj radikalnoj stranci, da nas treba zaustaviti da ne osvojimo vlast, a bili smo na pragu toga, i onda su svi bili spremni da gaze Ustav, i čuveni legalisti Demokratske stranke Srbije tada, to nikada nećemo zaboraviti i ne smemo, su svojim odsustvom sa Skupštinskog administrativnog odbora omogućili izglasavanje da se nama oduzmu mandati. Pa onda kada je bilo javno čitanje u onoj maloj sali, moram da podsjetim poslanike koji tada to nisu bili, a ovde ima onih koji su bili i tada, kada se je bilo javno čitanje o zakonu o izboru narodnih poslanika, kada je već bilo naručeno da Ustavni sud ukine tu odredbu, zamislite, ukine u zakonu odredbu koja je prepisana iz Ustava. Nigde viđeno. I u toku te rasprave Gordana Čomić, tada perjanica tog celog postupka, utrčava u tu malu salu, i sećate se svi koji ste bili, ovako pokazuje službeni glasnik, još vreo iz štamparije, i kaže, znači, pre nego što se pojavio u javnosti, Gordana Čomić ga imala u rukama. I kaže, evo ga, odluka Ustavnog suda da se briše ta odredba zakona o izboru narodnih poslanika, i od tog momenta narodni poslanici su vlasnici mandata. I šta danas imamo? Imamo predloge za izmenu nekih članova odbora i Republičke izborne komisije. Imamo predlog, gde mi je ovaj broj 1, samo malo izvinjavam se, da. Imamo predlog poslaničke grupe Socijaldemokratske partije Srbije, o kojoj nemamo šta da govorimo. To je, Socijaldemokratska partija Srbije je deo ovog parlamenta, imaju svoju poslaničku grupu, imaju svoje razloge da menjaju jednog na neke narodne poslanike u određenom odboru, da se biraju neki drugi. Mi znamo da je to posledica onoga što je Meho Omerović bio na čelu ovog odbora za nacionalne manjine i tako dalje, ali nećemo sada širiti priču na to, s Mehom smo završili. Dakle, nećemo ni govoriti uopšte o ovom predlogu ove grupe, poslaničke grupe, koja samo koristi svoje poslovničko pravo, i normalno je da se za takve predloge glasa i da glasa cela Skupština.
ali imamo nešto što zaista nije normalno. Predsednik poslaničke grupe, u narodu poznata kao SMS, a kako zvanično Stranka moderne Srbije, Tatjana Macura, nam predlaže da menjamo članove nekih odbora, da određujemo nove članove odbora i to isto radi za Republičku izbornu komisiju. Drage kolege, narodni poslanici, ja zaista ne znam da li će neko od vas glasati za ovo. Ova stranka u vreme kada su održani republički izbori nije postojala. Ova stranka nije učestvovala u izborima. Tatjana Macura, koja se ovde predstavlja kao predsednik sad neke poslaničke grupe, izabrana je na listi stranke Dosta je bilo. Ta stranka je osvojila određen broj mandata voljom građana. To što su oni pravili cirkus u Narodnoj skupštini, to je njihovo legitimno pravo. Svi mi odavde se predstavljamo građanima za neke buduće izbore, ali ta stranka, odnosno ta poslanička grupa je sada razbijena u nekoliko grupa. Odatle imamo i neke slobodne poslanike i tako dalje. Dakle, napravljena je neka opšta papazjanija i ajde, sve to moramo da trpimo zato što to nismo uredili poslovnikom. Ali zamislite vi, kaže Tatjana Macura, predsednik te SMS stranke, da ona predlaže, na primer, da se razreše dužnosti članova odbora Narodne skupštine poslanici, na primer, Branka Stamenković i Saša Radulović, koji su, to još uvek znamo, članovi poslaničke grupe, a koje imaju, ali stranke Dosta je bilo u svakom slučaju. Gde je legitimitet za ovakav predlog? Pa mogla je lepo da napiše, da predlaže da se u nekom odboru razreši dužnosti Aleksandar Martinović, Vjerica Radeta, Filip Stojanović, Aleksandar Marković, da ne nabrajam. Dakle, mogla je koga god hoće da stavi. Šta ona ima sa strankom Dosta je bilo? Kako ona može i ta njena SMS stranka, moderna, baš su moderni, kako oni mogu da traže da se razreše dužnosti člana odbora poslanici neke druge političke stranke? Ovo je zaista nešto što je neverovatno. I onda, naravno, na osnovu toga ona predlaže i oni predlažu neke poslanike koji su uspeli, koje je uspela da napabirči, da napravi poslaničku grupu, pa onda dokle će biti, ako se slučajno odlučite vi u skupštinskoj većini pa glasate za ove predloge, računajte da možete imati sličan predlog i za 10 dana, mesec, dva, ko zna koliko puta će tamo da se na ovoj strani da se prave nove poslaničke grupe, da prelaze iz jednih, iz drugih i tako dalje. Dakle, ovo je ismevanje i poslovnika, kakav god je, ovo je izigravanje ustava, ovo je izigravanje parlamentarne demokratije, ovo je ruganje Narodnoj skupštini. I Narodna skupština i poslanici većine ne smeju, ja verujem i da neće, pristati na ovako nešto. Ja evo pitam, da li je neko razgovarao sa Brankom Stamenković i Sašom Radulović, ne znam da li je i Branislav Mihajlović još u toj stranci, Jovana Stevanović nije ni kod Macure, ona je valjda negde kod Vuka Jeremića ili Đilasa, ne znam više gde je ko od njih. Da li je neko sa njima razgovarao da ih pita da li oni znaju da više nisu članovi, da više neće biti članovi nekih skupštinskih odbora gde su bili od početka ovog saziva? Da li je njih neko pitao da li su saglasni s tim? Da li se s kim se uopšte konsultovala gospođa Tatjana Macura i gde je ona našla izvor prava da može ovako nešto da uradi, svog nekog ličnog prava? Dakle, Srpska radikalna stranka misli da ovo, da još uvek nije kasno da menjamo poslovnik, da ovakve stvari više ne smeju da nam se dešavaju, da skupštinska većina nikako ne sme glasati za ove predloge, jer bi ovo zaista bilo legalizovanje potpunog nezakonja. I nama je i dalje žao što vi u skupštinskoj većini ne prihvatate krajnje dobronamerne
predloge Srpske radikalne stranke. Mi se svi dugo znamo i znate da mi se uvek borimo za parlamentarnu demokratiju, da smo u ovoj Narodnoj skupštini svašta doživljavali da bismo se izborili za svoj glas. Znate dobro da je onaj prethodni saziv, ne onaj pre kad su bile demokrate, da su tri puta menjali Poslovnik Narodne skupštine da bi nama onemogućili da govorimo, da radimo na način kako smo to mi radili. I mi naravno uspevamo, dovijamo se, koristimo Poslovnik koliko god je loš, ali nije dobro što ne prihvatate naše sugestije. Mi ne radimo nikada ništa protiv države, naprotiv, mi se uvek trudimo da svojim radom doprinesemo jačanju države, jačanju državnih institucija i nemojte, bolje da prihvatite naše sugestije pa da lepo zajedno neke bitne stvari u funkcionisanju Narodne skupštine rešavamo. Bolje je to i primerenije nego da čekate da vam se pojavi Sem Fabricio ili da opet morate držati onaj nacionalni konvent za Evropsku uniju, a tamo sede ono što su organizovali Mirditu, pa oni iz fonda Nataše Kandić i tako dalje. I onda ispadne u javnosti, vi morate da slušate njih, umesto da ovde koristimo kapacitet narodnih poslanika, poslaničkih grupa koje su legitimne i legalne u ovom narodnom, u ovoj Narodnoj skupštini i da nam se više ne dešavaju ovakve stvari. Hvala, vreme ste potrošili, zahvaljujem. Da li se još neko od ovlašćenih javlja? Marijan Rističević, izvolite. Ne. Dame i gospodo narodni poslanici, ova skupština je sastavljena od 250 narodnih poslanika koji trebaju da imaju ista prava i iste obaveze. Ista prava i iste obaveze. Po pitanju članstva u odborima, većina nas smo članovi jednog ili dva odbora. Ili smo zamenici. Uglavnom to članstvo u odborima bazira se na osnovu snage, brojčane snage poslaničkih grupa. Nije sve čak ni u rezultatima izbora, već u snazi poslaničkih grupa. Poslanička grupa DJB. DJB nije bio stranka, nego udruženje građana, koje je kao grupa građana izašla na izbore, ostvarili pravo na poslanički klub. Poslanički klub je ostvario na osnovu broja poslanika prava na predstavljanje u telima Narodne skupštine. Radilo se, čini mi se, 18 narodnih poslanika. Ako je jedna poslanička grupa imala 18 narodnih poslanika, a raspala se, a da podsjetim da su njenog lidera branili tako što su pravili ovde pravu invaziju oko poslaničkih klupa u kojima i ja sedim. Pri tome su me pljunuli onako moderno i opsovali mrtvu majku onako moderno. To mora da je ultramoderno bilo. Sve to na stranu. Svi ti animoziteti, ali ne razumem kako poslanička grupa sa 5 ili 6 članova, ne znam koliko sad ima, može da nasledi prava poslaničke grupe koja je imala 18 narodnih poslanika. Dakle, sve da uzmemo nasledno pravo u Narodnoj skupštini, da poslanički klub koji se raspao, da novoformirani klubovi imaju pravo na osnovu broja narodnih poslanika da naslede članstvo u odborima, sve da uzmemo da to pravilo možemo da proguramo, ne razumem kako pravo koje su imali 18 narodnih poslanika sada može da zadrži 6 narodnih poslanika. Dakle, da imaju po 4 članstva, čini mi se, u odborima, 4 zamenička mesta, da kao poslanička grupa imaju pravo i na člana Republičke izborne komisije i na zamenika člana izborne komisije, što poslaničke grupe koje imaju 5 članova, kao što mi imamo u poslaničkoj grupi kojoj ja pripadam, ta prava nemamo. Dakle, sa jedne strane imate narodne poslanike koje će imati
dva ili tri puta veća prava, odnosno zastupljenosti u odborima i u izbornoj komisiji, a sa druge strane imamo nas koji nećemo biti ravnopravni sa njima. Iz tih razloga, ne sporeći pravo poslaničkim grupama, bez obzira što su na izborima došli kao grupa građana, a sada su članovi stranke Socijaldemokratski savez, je valjda promenio naziv, to je čini mi se Lekovićeva partija, koja na izborima nije osvojila mandate, sve na stranu da priznamo da stranka umesto udruženja građana, poslanička grupa i tako dalje, ima prava da nasledi od prethodne grupe, ali ostvariti pravo pet narodnih poslanika, prava koja su imali 18 narodnih poslanika, za mene je neprihvatljivo i ja za ovakvu vrstu odluka ne mogu da glasam. Hvala. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Vjerica Radeta, izvolite. Pa, mislim da ne mora da se pomene neko imenom da bi, ali ajde, neću sad raspravljati o tome šta je pravo na repliku, to predsedavajući zna. Zaista, jedan od načina pristupu ovog problema i odluci da se ne glasa jeste i to da ne može jedan deo te bivše poslaničke grupe da preuzme na sebe ni prava ni obaveze cele poslaničke grupe. Evo, pitamo zašto Ana Stevanović, koja je sada kod Đilasa, nije predložila ovako nešto. Dakle, samo želim da potvrdim ono što sam rekla u ovom prvom delu, da skrenem pažnju vladajućoj većini da bez obzira na neke možda formalne razloge koji vas teraju za ovo da glasate, da morate biti još formalniji pa videti da zato nema razloga. Ne smemo otvarati Pandorinu kutiju. Bavit ćemo se do kraja ovog mandata samo ovakvim stvarima. Ovo je samo početak. Znate, kad se desila ta 2008. godina, Zoran Krasić je skoro bar jedanput nedeljno tada Tadićevim demokratama govorio, ubacili ste radikalima kamenčić u cipelu, sebi ste okačili kamen oko vrata. Mi ćemo kamenčić izbaciti, a kamen vodi ka dnu. I to se, evo, desilo. Zato moramo voditi računa, dakle, bez obzira na to što je tada zloupotrebljen Ustavni sud, da mi moramo voditi računa i najhitnije vratiti u zakon odredbu člana 102, drugi stav Ustava Republike Srbije i omogućiti strankama, izbornim listama da traže od ljudi koji su na listi da svoj mandat stave na raspolaganje stranci koja ih kandiduje na izborima. Ako to ne uradimo, mi se nećemo ovakvih problema osloboditi ko zna do kad. Hvala. Reč ima narodni poslanik Đorđe Milićević, izvolite. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, pa složit ću se sa kolegama u najvećem delu onoga što su rekli. Dakle, ovo jeste na izgled tehnička promena i do sada se o tome nije raspravljalo. Ali mislim da konačno treba da izvučemo pouke iz onoga što se dešavalo u prethodnom periodu, kako bi nam se takve stvari ne bi dešavale u periodu koji je pred nama. Neko je pomenuo da li smo razgovarali sa kolegama iz jedne poslaničke grupe. Nismo razgovarali jer oni ne žele dijalog u parlamentu i nemamo mogućnost da razgovaramo. Oni sa nama razgovaraju putem konferencija za štampu, putem političkog monologa ovde u skupštinskom holu. To nije način da se raspravlja i razgovara o ozbiljnim temama, naročito ozbiljnim temama koje su danas pokrenute, koje su pokrenute tokom ove rasprave. Dijalog se vodio, vodit će se i danas se vodi u parlamentu. Jer parlament je mesto gde legitimno izabrani predstavnici građana dobiju mandat i poverenje građana, preuzimaju obavezu i odgovornost da obavljaju jedan jako odgovoran posao. Ponavljam, legitimno izabrani predstavnici građana. Dijalog se i danas vodi u parlamentu bez obzira što jedan deo opozicije ne učestvuje u radu parlamenta. I da budemo potpuno precizni,
jedan deo opozicije, shvatajući koliko je odluka o bojkotu parlamenta bezidejna i besmislena, nije učestvovao u bojkotu parlamenta, jer imaju iskustvo. Drugi deo opozicije, koji je učestvovao u radu parlamenta, shvatajući grešku te takve političke odluke, se vratio i učestvuje u radu parlamenta. A onaj preostali deo opozicije, čini mi se da još uvek traga za načinom kako da se vrati u parlament, svesni da su počinili određenu grešku kada su doneli takvu političku odluku. Jer da se mi razumemo, sve ovo što se danas dešava u Srbiji je već davno viđeno. I bojkot parlamenta, i protesti, i tužakanje Srbije u inostranstvu, ali ništa to dobro nije nikada donelo Srbiji. Dakle, to ni kratkoročno, ni dugoročno ne može doneti političke poene onima koji to čine. A šalje jednu lošu sliku iz Srbije, i to baš u trenutku kada se rešavaju ključna pitanja koja su od izuzetne važnosti i značaja u odbrani nacionalnih i državnih interesa. Maločas je pomenut Poslovnik o radu Narodne skupštine Republike Srbije. Vrlo je interesantno, dame i gospodo narodni poslanici, da najveće kritike na račun Poslovnika o radu dolaze upravo iz tog i takozvanog saveza, ja više ne znam kako se on zove, dolaze od ljudi koji su učestvovali u izradi i definisanju procedura ovakvog Poslovnika o radu Narodne skupštine. Da se razumemo, ne postoji idealan Poslovnik o radu Narodne skupštine, ali se mi kao predsedavajući uvek trudimo da napravimo jednu ravnotežu, poštujući prava pozicije sa jedne i opozicije sa druge strane. Citiraću Pašića, on je davno rekao, Nikolu Pašića, on je davno rekao: kada ste na vlasti, donosite zakone koji će vam koristiti kada budete i u opoziciji. Čini mi se da oni koji danas nisu ovde, nisu na pravi način shvatili taj citat, smatrali su da su nezamenljivi, nepromenljivi i donosili zakone onako samo kako su oni hteli i kako im je u tom trenutku odgovaralo. I zato danas imaju problem sa Poslovnikom koji su sami definisali. Brojna su, dame i gospodo, otvorena pitanja kada govorimo konkretno o Poslovniku o radu Narodne skupštine. Predsednica parlamenta je sa punim pravom pokrenula jedno od pitanja. Upravo ono o čemu je malo čas bilo reči. Dakle, poslanik dođe sa jedne izborne liste nakon izbora u parlament. Nakon toga promeni jednu poslaničku grupu, drugu poslaničku grupu, treću poslaničku grupu, četvrtu poslaničku grupu i vi više ne znate koliko imate samostalnih poslanika, a koliko imate poslaničkih grupa u republičkom parlamentu, što svakako nije dobro. Za nas je još jedno ključno pitanje kada govorimo o Poslovniku radu Narodne skupštine. Sale su nam prazne. Ima nas koji želimo odgovorno i ozbiljno i posvećeno da obavljamo svoj posao, jer to je naša obaveza prema građanima. Parlament je glas naroda. Parlament je mesto gde mi razgovaramo o alternativama kako da dođemo do što kvalitetnijih zakonskih rešenja koji će biti u najboljem interesu građana Srbije. Ali na drugoj strani, klupe su nam prazne i to šalje lošu sliku u javnosti o radu republičkog parlamenta. Ovde se postavlja pitanje kako nametnuti obavezu poslanicima koji su dobili mandat i poverenje građana, ali da to sad ostavimo po strani, oni ovde primaju platu, oni ovde podižu putne troškove, kako nametnuti obavezu da prisustvuju sednicama Narodne skupštine Republike Srbije. Znate, 2000. godine, kada je DOS došao na vlast, sve ono što se činilo i radilo do 2000. godine, u periodu vlasti Slobodana Miloševića, nije bilo dobro. Sve je bilo crveno i ništa nije valjalo. A trebali su da afirmišu ono što je bilo dobro. Ja se slažem, bilo je grešak. Naša najveća greška je to što tih grešaka nismo bili svesni onda kada smo bili na vlasti, nego nakon toga. Ali su trebali da afirmišu ono što je bilo dobro. Konkretno Poslovnik o radu tadašnji. Tadašnji Poslovnik o radu, podsjetiću vas, kolege koji su
dugo u višestranačkom sistemu i koji su dugo u parlamentu, mislim da i vi, gospodine Arsiću, se toga sećate, tadašnji poslovnik je bio vrlo jasan i precizan da je svakog trenutka u sali moralo biti 126 poslanika. I da kada se ukaže na povredu poslovnika, istog trenutka se Narodna skupština izjašnjava o ukazanoj povredi poslovnika. Dakle, brojna su otvorena pitanja o kojima treba razmišljati u narednom vremenskom periodu. Naravno da pitanje o kojem danas govorimo ne može biti rešeno samo kroz poslovnik o radu, nego kroz i izmene i dopune zakona o izboru narodnih poslanika. Kada su se usvajale poslednje izmene i dopune, tačno je da je Ustavni sud doneo odluku takva kakva je, da mandat pripada poslaniku. Tačno je da su uvažene i određene sugestije stručne javnosti, ali to se u tom trenutku, bar sa naše strane, sagledavalo kao prelazno rešenje, jer su postojala brojna otvorena pitanja koja zahtevaju odgovor. Neka od tih pitanja smo uspeli da rešimo, neka, nažalost, nismo. Za nas je tada ključno pitanje bilo, nije sporno, ako je Ustavni sud doneo odluku da mandat pripada poslaniku, ali hajde da sagledamo kako da sprečimo da taj mandat ne bude predmet političke trgovine u nekom narednom vremenskom periodu. Jer je važna politička stabilnost. Za svaku narednu vladu je važna politička stabilnost. Ovo narušava političku stabilnost. Politička stabilnost je preduslov svakog daljeg napretka u bilo kojoj oblasti da govorimo. Dakle, mi u Srbiji imamo proporcionalni izborni sistem. Ja smatram, mišljenje poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije, da je to u ovom trenutku politička realnost. Ali sa druge strane, niko od nas, uz dužno poštovanje kolega, niko od nas imenom i prezimenom nije učestvovao na izborima. Na glasačkom listiću su bili lideri naših političkih opcija. Dakle, izborna lista koju vodi lider političke opcije ili lider koalicije. Zašto se na neki način degradiraju političke partije? Mislim da je to tema o kojoj treba takođe da razgovaramo. Da razgovaramo o svemu što može da unapredi parlamentarnu demokratiju i razvoj parlamentarne demokratije u Srbiji. I mi smo spremni da o tome razgovaramo. Spremni smo da razgovaramo o svemu što može da poboljša postojeće procese u Srbiji, ali nismo spremni da o tome razgovaramo na ulici, ispod šatora, već tamo gde se dijalog vodi u parlamentu. Sagledavajući zahteve od takozvane opozicije ili saveza, kako se već zove, vidim da je jedan od zahteva, uz to što žele da kontrolišu medije kroz uređivačku politiku Radio Televizije Srbije, kroz REM, ili tako, da kontrolišu rad elektronskih medija, jedan od zahteva jesu i promena izbornih procedura. Pazite sad, promenu izbornih procedura traže oni koji su definisali te izborne procedure i kažu želimo fer i demokratske izbore. Šta to znači? Da smo 2008. godine imali ne fer i ne demokratske izbore, jer smo upravo o tim izbornim procedurama, ispravite me ako grešim, išli u izbore. Da se mi razumemo, što se njih tiče, ja neću previše da obraćam pažnje, ali nisu tu. Ali ću reći samo jednu rečenicu. Ne postoji izborna procedura koja bi takvu političku opciju ponovo vratila u ove skupštinske klupe i koja bi takvu političku opciju dovela na vlast. Možemo mi da razgovaramo danima, noćima, godinama, ali takva izborna procedura ne postoji. Vidim da postoje i pretnje, kaže ili fer i demokratski izbori ili revolucija. Imaćemo mi fer i demokratske izbore. A što se tiče revolucije, pa nismo se plašili ni tog 5. oktobra 2000. godine. Zar mislite da vas se plašimo 19 godina nakon toga?
Na sve ovo smo ukazivali, jer je Socijalistička partija Srbije bila prva, opet neka me isprave kolege koji dugo učestvuju u višestranačkom sistemu, u životu višestranačkog sistema. Socijalistička partija Srbije je imala prva gorko iskustvo 2003. ili 2004. godine, kada su joj oteti mandati i kada je na čelu neke poslaničke grupe bio profesor dr. Branislav Ivković. Tada su oteti mandati Socijalističke partije Srbije. Socijalistička partija Srbije je imala gorko iskustvo i pre godinu i po ili dve, kada je otet jedan poslanički mandat. Žao mi je što, ne mislim na Srpsku radikalnu stranku, jer ona ima taj stav od uvek, ali mislim na ove kolege koji nam se obraćaju putem konferencije za štampu. Zašto tada nisu odreagovali? Zašto tada nisu uputili bilo kakvu sugestiju i bilo kakav predlog? A mi smo govorili da se to gorko iskustvo ne bi dogodilo i drugim političkim strankama. Zarad političke stabilnosti, dajte da razgovaramo na ovu temu. Inače, tačno je, setimo se izborne noći, setimo se pritisaka koji su postojali na rad Republičke izborne komisije, setimo se onih nemilih scena kada su hrabri ljudi, jaki ljudi napadali žene, jer obično napadaju žene, nažalost. I setimo se ko se sve okupio u tom trenutku na onoj bini da podrži koaliciju koja je morala da prođe cenzus, jer je nedostajalo nekoliko stotina glasova, čini mi se. Dakle, neko je sve njih morao da okupi i tu se u potpunosti slaže. Ono što toliko, naravno, o fer i demokratskim izborima. A ako su to fer i demokratski izbori, svaka čast. Dakle, mi izražavamo spremnost da govorimo i da razgovaramo i o izradi novog poslovnika o radu i o izradi novog, reforme, suštinske reforme izbornog zakonodavstva. Jeste da to nije popularno u izbornoj godini činiti, ali spremni smo da o tome razgovaramo. Ali ono što je suština, to ne može biti odraz aktuelnog političkog trenutka, jer imali smo to u periodu iza nas, pa vidite u kakvu smo situaciju došli. To ne može biti odraz aktuelnog političkog trenutka, pa da svaka vladajuća koalicija donosi poslovnik onako kako smatra da treba, donosi izborno zakonodavstvo onako kako smatra da treba. Mislim da nam je potreban što širi konsenzus svih relevantnih političkih činilaca da bi došli do jednog opšte prihvatljivog i univerzalnog rešenja. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Vjerica Radeta. Rekoh ja u svom prvom javljanju, ali evo, da Srpska radikalna stranka na svojim primerima pokazuje šta smo sve trpeli, pretrpeli i istrpeli zarad poštovanja i borbe za svoje demokratska prava u Narodnoj skupštini. Kolega, nije Socijalistička partija prva imala taj slučaj da im se uzimaju mandati, to je bilo prvo od revolucije, ali posle petooktobarske revolucije. Srpskoj radikalnoj stranci su još 1994. godine otimani mandati i u tada Saveznom i u Republičkom parlamentu. I ovo Glamočanin je bio na čelu tih koji su tada otišli i postoje dokazi i čak su neke televizije pokazivale snimke gde se vidi kako uzimaju pare. Dakle, kupljeni ljudi. Ali uvek nekako skupštinske većine, kada je njima u interesu, zapravo skupštinske većine uvek to i rade, i onda kada je njima u interesu, onda ćute. A kad dođe do toga da na bilo koji način oni budu ugroženi, onda se to javlja kao problem. Mi srpski radikali smo ponosni na činjenicu da smo politička partija, možda i jedina na političkoj sceni Srbije, koja nikada nikome nije otela ni jedan mandat. Poštujemo volju građana, poštujemo izborni rezultat, kakav god daje. Nikada se nismo politikom bavili zbog dnevne politike i zbog toga da bismo toga dana ili za te izbore osvojili nekakve simpatije. Uvek to radimo u najboljem interesu građana Srbije i uvek to radimo u Narodnoj skupštini
poštujući, maksimalno poštujući demokratske principe. Nas su terali na neke stvari, ali mi zaista smo se uvek vodili tim da parlamentarna demokratija je svetinja, imamo ozbiljnu istoriju u parlamentarizmu mi Srbi, a sad smo dozvolili da imamo ovakav haos u parlamentu posle toliko godina. Zahvaljujem. Poštovani narodni poslanici, saglasno članu 27. i članu 87. stavi 2. i 3. Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da će Narodna skupština danas raditi posle 18 sati zbog potrebe da Narodna skupština što pre donese odluke iz dnevnog reda ove sednice. Pravo na repliku narodni poslanik Đorđe Milićević, izvolite. Nisam imao informaciju da se to dešavalo 94. godine, prosto nije ni moguće da ja imam tu informaciju. Nažalost, zbog svojih godina, ali... Na sreću, zbog svojih godina, ali sam govorio o periodu nakon 2000. godine i dolaska na vlast DOS-a i podsjetio sam na gorko iskustvo koje je imala Socijalistička partija Srbije kada su je bukvalno oteti mandati, a u tom trenutku vi jako dobro znate, ja tada nisam bio u parlamentu, ali sam pratio naravno politička dešavanja, u tom trenutku, složit ćete se sa mnom, nije se znalo ni koliko ima poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Da li DOS ima 170, 180 ili 300 i nešto poslanika. Toliko o fer i demokratskim izborima i fer i demokratskoj atmosferi i jačanju parlamentarizma u Srbiji od 2000. godine. Znate, sam, složit ću se sa vama, sam nedolazak na sednicu, ja bih to tako rekao, sam nedolazak na sednicu i nemanje želje da se učestvuje u radu parlamenta, ne samo danas, nego kada govorimo o nečemu što su životna pitanja, recimo Tijanin zakon, kada govorimo o nečemu što su pitanja nacionalnih i državnih interesa, izveštaj o Kosovu i Metohiji, sasvim jasno govori da taj deo političke grupacije koji se ne pojavljuje u skupštinskoj sali nije u politici zarad suštine zbog koje postoji politika, a to su građani Srbije i budućnost građana Srbije, već su u politici zbog svojih ličnih interesa. Zahvaljujem, gospodine Arsiću. Reč ima narodni poslanik Jelena Žarić-Kovačević, izvolite. Hvala vam, gospodine Arsiću. Dame i gospodo narodni poslanici, u ovoj objedinjenoj načelnoj raspravi najpre imamo predloge odluka o izboru članova i zamenika članova odbora Narodne skupštine. Poslaničke grupe predlažu kandidate za članove i zamenike članova odbora srazmerno broju narodnih poslanika poslaničke grupe u odnosu na ukupan broj narodnih poslanika u Narodnoj skupštini. O tome će Narodna skupština naravno odlučivati u danu za glasanje. Ja bih podsjetila da na neke stvari za koje su odbori Narodne skupštine nadležni, odbori razmatraju predloge zakona i drugih akata, oni prate sprovođenje politike koju vodi vlada, oni prate izvršavanje zakona i drugih akata, razmatraju plan rada i izveštaj ministarstava ili drugih državnih organa, razmatraju program rada Narodne skupštine, daju saglasnost na akte državnih organa, pokreću inicijative i podnose predloge, razmatraju predstavke i druga pitanja iz nadležnosti Narodne skupštine. Dakle, koliko god da mi sa jedne strane možda nekada smatramo ovakve predloge samo formalnostima, ipak se radi o važnom pitanju u funkcionisanju Narodne skupštine. Danas na dnevnom redu imamo još i predlog odluke o izmenama odluke o razrešenju i imenovanju članova i zamenika članova Republičke izborne komisije. Dakle, Republičku izbornu komisiju čini predsednik i čini je još 16 članova koje imenuje Narodna skupština na predlog poslaničkih grupa u Narodnoj skupštini. Prošireni sastav će se naravno raditi kad za to dođe vreme, čine ga predstavnici podnosilaca izbornih lista, a Narodna skupština
će naravno imenovati članove i zamenike članova u stalnom sastavu. Donošenje odluka sa današnjeg dnevnog reda, odnosno iz ove objedinjene rasprave, predloženo je da je u skladu sa članovima 167 i 168 poslovnika. Ono što sam ja još želela da kažem da i pored toga što su predlog podnele neke druge poslaničke grupe, opet se koristi svaka prilika za neosnovane napade na Aleksandra Vučića, na Srpsku naprednu stranku, naravno na poslaničku grupu Srpske napredne stranke. I zašto sam ja sad ovo pomenula, pojasniću vam ko to radi. To radi onaj narodni poslanik koji je na početku svog mandata ovde izvodio performanse svirajući gitaru, pevajući sa balonima i glumeći cirkus, praveći cirkus od Narodne skupštine. To radi onaj narodni poslanik koji se zove Saša Radulović, slobodno mogu da kažem njegovo ime i prezime, koji ne nalazi za shodno da dođe u parlament i da sa svim poslanicima u parlamentu razgovara. On je poslao Branku Stamenković, koja je u holu održala konferenciju za novinare. Naravno, legitimno je pravo svakog narodnog poslanika da održi konferenciju za novinare. I sad mi zbog toga što oni ne dolaze u parlament, a govore o nekim stvarima iz hola Narodne skupštine, praktično moramo, odnosno osjećamo neku obavezu da se osvrnemo na te njihove konferencije. Dakle, optužbe su bile vrlo jasne i optužbe su se odnosile na Aleksandra Vučića i na Srpsku naprednu stranku, kako otimaju mandate od Dosta je bilo i kako se radi o opasnom presedanu, jer će, ja ću sada citirati koleginicu, članovi biti iz stranaka koje nisu postojale 2016. godine. Ja zaista ne znam da li se Branka Stamenković, odnosno da li se svi iz Dosta je bilo, sećaju da je Saša Radulović taj koji je napravio opasan presedan u Narodnoj skupštini, da je on taj koji je svojom voljom ugasio jednu poslaničku grupu, a onda rešio da napravi još jednu poslaničku grupu sa potpuno istim nazivom. Dakle, ja mislim da se u istoriji parlamentarizma ove Narodne skupštine nije desilo da postoje dve poslaničke grupe sa istim nazivom. Na taj način, upravo je on bio taj koji se igrao izbornom voljom građana kako mu to odgovara. Dakle, hajde, danas ću biti sa nekim poslanicima u jednoj poslaničkoj grupi, sutra ću biti sa nekim drugim poslanicima u nekoj drugoj poslaničkoj grupi. Saša Radulović je zapravo prvi narodni poslanik koji je upravo trgovao mandatima i trgovao poslanicima, a sve zbog povlastica. Zbog povlastica koje postoje prilikom formiranja same poslaničke grupe, zbog povlastica koje neko dobije zato što je šef poslaničke grupe, pošto nam je još dok je dolazio na sednice vrlo jasno pokazao da njegovi nastupi u ovom parlamentu i njegovo obraćanje i njegovi govori apsolutno nisu imali nikakve veze sa ideologijom ili sa nekim programom zbog koga su neki građani glasali čak za Dosta je bilo. Dakle, apsolutno ne stoje optužbe da vladajuća većina prekraja izbornu listu građana, to je vrlo teška optužba. Takođe, teška optužba i nije tačno da Srpska napredna stranka oduzima mandate ili otima mandate, naročito ne od Dosta je bilo, jer ne otima mandate ni od koga. Još ću se osvrnuti na izjavu koleginice Stamenković, koja je izjavila da su oni najglasnija opozicija u Skupštini. Koliko ja vidim, mi u Skupštini imamo opoziciju sa kojom možemo da raspravljamo i o predlozima zakona i o predlozima odluka koje su na dnevnom redu. Da li su oni najglasnija opozicija u Skupštini na taj način što ne dolaze i na taj način što pokazuju toliku neodgovornost i prema ovom parlamentu i prema građanima koji su im ukazali neko poštovanje na izborima, o tome nećemo ni da govorimo. Još jedna stvar na koju sam ja želela da se osvrnem, a koja je možda mi najviše privukla pažnju, jeste da članstvo u odborima, oni tvrde da se članstvo u odborima dodeljuje prema izbornim listama, a ne prema poslaničkim grupama. Takođe su to tvrdili i za formiranje Republičke izborne komisije, zato što mi danas imamo na dnevnom redu Republičku izbornu komisiju. Koleginica Branka Stamenković se pozvala najpre na Ustav Republike Srbije. Ja ću sada svima pokazati, ovo je nešto što smo mi dobili na početku našeg mandata. Na koricama piše zbirka propisa i prvi u
unutra je Ustav Republike Srbije. Apsolutno ne stoje stvari na koje se pozivala Branka Stamenković. Naravno, u Ustavu Republike Srbije se govori i o izbornom pravu, gde se kaže da svaki punoletan poslovno sposoban državljanin Republike Srbije ima pravo da bira i da bude biran. Takođe se formiranje Republičke izborne komisije apsolutno ne pominje, već izbor narodnih poslanika, kaže, izbore za narodne poslanike raspisuje predsednik Republike 90 dana pre isteka mandata Narodne skupštine i tako dalje. I u članu 102, u poslednjem stavu, u četvrtom stavu, lepo piše: izbor, prestanak mandata i položaj narodnih poslanika uređuje se zakonom. Ja moram da vam kažem, moram da vam priznam da je mene malo sramota što ja govorim o ovim stvarima, jer nisam mislila da ću doći u situaciju da je neko ko je poslanik u Narodnoj skupštini, da ne poznaje odredbe Ustava, da ne poznaje odredbe zakona po kome je biran da bude poslanik u Narodnoj skupštini, a to je Zakon o izboru narodnih poslanika. Dakle, u Zakonu o izboru narodnih poslanika jasno se kaže kako se formira Republička izborna komisija i da se Republička izborna komisija formira na predlog poslaničkih grupa. Ako bismo otišli korak dalje, onda bismo tek zaključili o kolikom neznanju se ovde radi, jer je koleginica i sa svojim kolegama iz Radulovićeve te klike mogla možda da pročita i Zakon o lokalnim izborima, u kome se takođe kaže kako se formiraju opštinska, odnosno gradska izborna komisija. Te izborne komisije formiraju se na način da predstavljaju, odnosno oslikavaju sastav parlamenta u tom trenutku u kome su one formirane. Prema tome, da ja ne bih sad ovde ovo pretvarala u čas o izbornom procesu, ja ću samo reći na kraju da apsolutno ne stoje optužbe koje su upućene Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci da od bilo koga otima mandate, jer znate, dame i gospodo, nama to nije ni potrebno. Srećemo se na sledećim izborima koji su uskoro, pa ćete videti kome će građani dati svoje poverenje. Zahvaljujem. Zahvaljujem, koleginice Žarić Kovačević. Profesore Jokiću, vi ste želeli repliku? Da, imam, samo po redosledu. Izvolite, profesor Jokić. Rešenje svih ovih problema, promena načina izbora narodnih poslanika. Ako se mi vratimo na većinski sistem i budemo birali poslanike po većinskom sistemu, svi ovi problemi o kojima ste vi govorili moji prethodnici, biće razrešeni, odnosno biće nepostojeći. Zato predlažem da se o tome ozbiljno razmišlja i da se vratimo na kvorum, da u svakom trenutku mora biti prisutno 126 poslanika, o čemu ste vi govorili. Hvala. Zahvaljujem, profesor Jokiću. Na repliku narodna poslanica Vjerica Radeta. Izvolite. O tome kako se Saša Radulović ponašao u Narodnoj... Šta je bilo? To kako se Saša Radulović ponašao i ponaša u Narodnoj skupštini je njegovo pravo. I ne može nikako biti osnov da neko može da kaže ili da pomisli da njemu ne pripada neko pravo koje pripada inače narodnom poslaniku. Mi smo o Saši Raduloviću govorili i u vreme kada je biran i kada je bio ministar u vladi Aleksandra Vučića. Nismo imali tada drugačije mišljenje u odnosu na sada. I nikako ne mislimo da sad govorimo nešto pozitivno o Saši Raduloviću, zato što mislimo da nema pravo Tatjana Macura, koja je takođe s njim igrala kad su igrali i pevali tu u holu, i ona je bila u deo tog orkestra, i kako ona valjda lepše peva, pa onda ona je sad u redu, ili zato što se ona vratila u parlament je u redu, a on nije. Dakle, nemojte, ljudi, dajte da budemo principijelni. Ne možete, ne postoji osnov da neko može da traži da se razreši sa nekog mesta u odboru poslanik koji nije član njegove poslaničke grupe. Ne postoji. Kako je izabrala baš te poslanike koje je birala ta gospođa Macura? Nemate, možete vi da se branite koliko god hoćete, ali vi ste pre nekoliko dana napravili takođe
i smo imali situaciju da poslanik polaže zakletvu i kaže sa liste Dosta je bilo, izabrana ta i ta, i ona umesto tamo ode tamo. Dakle, govorimo o nečem što su činjenice i mi ne želimo sad da priča ide u tom pravcu. Mi želimo samo da vam skrenemo pažnju da morate, mi smo predložili još u oktobru izmenu izbornog zakona apsolutno u skladu sa Ustavom. Dajte, još ima vremena da o tome razgovaramo, da nam se više ovakve situacije ne ponavljaju. A pustite sad, pričate ovde, koleginica čita šta je nadležnost kojeg odbora. Pa nemojte, dugo smo ovde da bi nas tako neko... Zahvaljujem, koleginice. Pravo na repliku, narodna poslanica Jelena Žarić-Kovačević. Izvolite, koleginice. Da, žela sam samo da kažem da to što sam ja govorila o nadležnosti odbora Narodne skupštine samo predstavlja uvod mog govora i ja sad smatram da ne bi niko od poslanika morao da toliko ulazi u detalje kakav uvod sam ja dala svojim govorima. Da se razumemo, ja nisam rekla da Saša Radulović na nešto nema pravo zato što je svirao gitaru i peva u Narodnoj skupštini, niti sam kazala da Tatjana Macura lepše peva pa sad ona ima pravo da zbog toga podnese predlog. Prosto postoje prava narodnih poslanika koja su jednaka za sve narodne poslanike, svi narodni poslanici ostvaruju to svoje pravo i u skladu sa tim, verovatno svi možemo da podnesemo predloge iz svake poslaničke grupe o onome o čemu smatramo da je relevantno i da je zanimljivo. Dakle, nemojmo da banalizujemo sada stvari i da se držimo nečega, da se hvatamo za nešto što zaista ne stoji. To što sam ja komentarisala konferenciju za novinare Branke Stamenković, samo mi je privuklo pažnju to neznanje kako se formira Republička izborna komisija i to što sam ja želela da to objasnim, smatram da nije nikakav minus za ovu raspravu u Narodnoj skupštini. Zahvaljujem. Zahvaljujem, koleginice Žarić-Kovačević. Pravo na repliku, narodna poslanica Vjerica Radeta. Izvolite. A možemo mi sve to da prihvatimo, ali mi nismo čuli odakle pravni osnov. Gde piše, evo da pojednostavim, da jedan narodni poslanik iz neke poslaničke grupe može da traži smenu sa bilo kog mesta predsednika, odnosno člana, predstavnika neke druge političke partije. Može da se traži smena predsednika parlamenta kao što je ovde traženo, može potpredsednika kao što su tražili moju smenu, sve to može, ali to je deo procedure. Ali ovako da neko kaže da iz nekog odbora traži da se zameni poslanik koji nije u njegovoj poslaničkoj grupi, to nikad nije viđeno. Evo, mi bismo samo voleli da vidimo gde to piše. Možda, evo, ja ne znam poslovnik, pa da mi se kaže gde to piše. Ništa više od toga. Dakle, mi ovde ne stojimo ni na stranu Dosta je bilo, ni na stranu Tatjane Macure, samo smo na strani poslovnika, zakona i poslaničkih prava. Ništa više od toga. I nemojte, nema potrebe da se sad širi priča, da se okreće, ne znam, na koju stranu. Mi samo želimo da znamo na osnovu čega ćete vi, ako ćete, glasati za ovo. Evo, nema kolege Arsića sad ovde. On je u ime Narodne skupštine, u ime skupštinske većine vodio razgovore na početku ovog saziva o raspodeli i mesta u Republičkoj izbornoj komisiji i raspodeli mesta u odborima i predsednika odbora i tako dalje. Evo, seća li se on? Ja se ne sećam, ja sam to tu bila u ime Srpske radikalne stranke. Nikada se ta SMS tu nije pojavila, niti je bila deo tih kvota, niti je bila deo tih razgovora. Samo o tome govorimo. Ako su oni formirali poslaničku grupu, poslovnik im dozvolio, neka ih. Ali to im ne daje pravo da oni sada učestvuju. Mi onda moramo sada sednemo, ako će ovo biti prihvaćeno. Moramo da sednemo i da, evo, završavam, izvinjavam se, i da sve svedemo na nulu, sve ponovo u šešir i da sednemo i da na osnovu sadašnjeg stanja raspodeljujemo i vreme u Narodnoj skupštini i mesta u odborima i u Republičkoj izbornoj komisiji i sve. Onda morate tako, a ovako jednostavno ne može. Hvala. Pošto na listama poslaničkih grupa, više, odnos zapravo, obzirom da se
da više nemamo prijavljenih predsednika, odnosno ovlašćenih predstavnika poslaničkih grupa. Prelazimo na redosled narodnih poslanika prema prijavama za reč. Izvinite, kolega Marijan Rističević se javio pre nego što pređemo na... Kolega Rističeviću, želili ste povredu poslovnika ili repliku? Izvolite. Gospodine predsedavajući, imam pravo na drugi deo ovlašćenog. Izvinite, nisam vas razumeo. Molim? Nisam vas razumeo. Imate pravo na drugi deo ovlašćenog. Imate kada završimo redosled. Dogovoreno. Kada završimo listu, pošto imamo listu prijavljenih poslanika. Kolega Arsiću, vi ste želili repliku. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, pa jeste tačno da sam, kada se formirala ovaj saziv Narodne skupštine, kada smo raspravljali o tim odborima, ja razgovarao sa predstavnicima podnosilaca poslaničkih lista. Zato što sam pre svega smatrao da ako su mogli da se dogovore oko liste, da se dogovore oko rasporeda kandidata za narodne poslanike, da se dogovore oko izborne kampanje, red bi bio da su mogli da se dogovore oko sastava skupštinskih radnih tela, sastava delegacija. Naš poslovnik ne tretira poslaničke liste kao osnov, već tretira poslaničke grupe. Naravno da svaki narodni poslanik prilikom verifikacije svog mandata određuje u kojoj će poslaničkoj grupi da bude, da li će biti oko one liste koja je sa koje izabran ili u okviru neke druge liste, ili da se pravi više poslaničke grupe u okviru jedne izborne liste, ja u to neću da zalazim, ali poslovnikom je to moguće i dozvoljeno. I radilo se. Sada je reč o tome da se pojedine poslaničke grupe ne postoje ili su se potpuno raspale iz redova bivšeg režima, a opet tamo su ostavili neke članove određenih skupštinskih radnih tela. Da li ćemo to da gledamo kao zatečeno stanje, da pustimo da to tako ide do kraja ovog mandata, ili ćemo da situaciju prilagodimo i poslovniku i stanju poslaničkih grupa u Narodnoj skupštini. Mislim da je ispravnije da poslovnik moramo da poštujemo i da poslanici koji su članovi skupštinskih radnih tela moraju da odražavaju mesto, odnosno broj narodnih poslanika koliko imaju u kojoj poslaničkoj grupi. Zahvaljujem, kolega Arsiću. Obzirom da nemamo više prijavljenih predsednika, odnosno ovlašćenih predstavnika poslaničkih grupa, kolega Rističeviću, moći ćete naravno da iskoristite svoje pravo kada budemo završili sa listom poslanika. Ne sada imamo listu poslanika. Prelazimo na redosled narodnih poslanika prema prijavama za reč. Reč ima narodni poslanik Muamer Zukorlić. Nije prisutan. Reč ima narodni poslanik Miladin Ševarlić. Nije prisutan. Reč ima narodni poslanik Jahja Fehratović. Izvolite, kolega Fehratović. Zahvaljujem. Poštovani kolege i koleginice, mi smo ovdje mnogo puta govorili o sudstvu i tužilaštvu, obzirom da danas imamo na dnevnom redu nekoliko tačaka koji se tiču izbora javnih tužilaca i sudija koji se biraju prvi puta na ovu funkciju. Govorili smo o sprezi... Kolega Fehratović, samo trenutak, molim vas, vratit ću vam vreme, ali nismo prešli na drugu objedinjenu raspravu. Izvinjavam se. Ovo je prva objedinjena rasprava. Vi ste se verovatno prijavili za drugu objedinjenu raspravu. Da li želite da govorite o prvoj objedinjenoj raspravi? Ne želim. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Miljan Damjanović. Izvolite, kolega Damjanović. Gospodine predsedavajući, nažalost, i kada ste, vrlo sam pomno pratio kada ste vi govorili, kao i svi prethodni govornici, i moram priznati da ste vi delimično u pravu, ali je taj vaš govor više zvučao i izgledao kao da ste u našim klupama kao predstavnici opozicije, ali legalistički na pravi način potpuno poentirali. Pa se postavlja pitanje
zašto vi i vaša poslanička grupa i svih ovih godina unazad, kada je problem identifikovan na pravi način, niste reagovali? Ja sam ostao iznenađen zaista kad sam video da nekakva stranka Moderne Srbije, nisam znao ni da to postoji u našem parlamentu, ja zaista moram da govorim zbog građana Srbije, da shvate da ovaj saziv nema legitimitet onda. Zašto? 4 poslaničke liste su prešle cenzusni prag. Sami ste konstatovali da je vršen pritisak te izborne noći, o čemu smo i mi govorili. Kako je moguće, čija je to snaga u ovoj zemlji da dozvoli bilo kome da prekrši svesno zakone i da pusti u parlament poslaničke grupe koje nisu prešle cenzus? Znate, Srpska radikalna stranka u Mladenovcu nije prešla cenzus na lokalnim izborima zbog jednog i po glasa. Jednog i po glasa. I mi smo prihvatili te rezultate. Mi smo prihvatili te rezultate. Niti smo tukli žene, niti smo pozivali ambasadore da tražimo da nam ponavljaju izbore na nekakvim biračkim mestima. I šta je rezultat takvog vašeg poraza pred ljudima koje je uveo američki ambasador? Vi ste spomenuli nekoliko narodnih poslanika. Nažalost, bosanski lonac je mnogo dublji u ovom sazivu. Uzmimo primer poslanika Marinike Tepić. Ona je izabrana za poslanika na listi Saveza za bolju Srbiju koju su činili LDP, SDS i LSV. Koalicija koja nije prešla cenzus. I to je prvi poraz vladajuće većine. Krajem januara 2017. napustila je ligu i pristupila je novoj stranci. Član je bila predsjedništva te partije. Od kraja maja 2018. godine član je kluba samostalnih poslanika u Skupštini Srbije. U martu 2019. postaje šef poslaničkog kluba samostalnih poslanika, nakon što je izmenjen sastav tog kluba. U poslaničkom klubu samostalnih poslanika više nisu bili poslanici nove stranke Zoran Živković i Aleksandra Čabraja, koji su, kako je tada izjavila Tepić, odlučili da ne ostanu u njemu. Živković je međutim rekao da je laž da je odlučio da ne bude više član tog kluba, navodeći da se za izlazak iz kluba mora potpisati izjava koju on nije potpisao. To je parlament Republike Srbije. Medijski jedne druge napadaju, vi ovde verifikujete. Jer ste takav zakon doneli i zakon koji je donela tada, na čelu je stožer, bila Demokratska stranka, vi ga danas provodite. Tepić u medijima odbacila navode da će klub samostalnih poslanika biti klub buduće stranke jednog od lidera Saveza za Srbiju. A pazite onda, u aprilu 2019. godine postaje potpredsednik novoformirane stranke Slobode i Pravde na čijem je čelu Dragan Đilas. I mi danas, u ovom parlamentu, koju sliku šaljemo građanima Srbije? Zato što Srpska napredna stranka nije imala snage, ni želju, ni volju da prave zakone donese, izmeni zakone, odnosno vrati odredbi zakonom izbora u narodnih poslanika, imamo situaciju da oni koji imaju novac mogu da kupe i rade šta hoće, da kupe poslanike, poslaničke grupe, da predlažu amandmane i postaje se onda pitanje svrhe izlaska na izbore. Zašto mi koji poštujemo zakon i Ustav Republike Srbije moramo da govorimo na ovaj način? Da bi uveli legitimitet u ovaj parlament. Kako je, nažalost, i sad ljudima ružno zvuči, krenula u zadnje vreme, a moramo tako da kažemo, politička prostitucija, za mene su to moralnih nakaza u srpskom parlamentu. Ne tako davno, vladajuća koalicija, znači je bilo čelu ovih danas koji nisu ovde, Demokratske stranke, je, čuli smo već i od poslanika Vjerice Radete, bio cilj uništenja Srpske radikalne stranke. I jeste. I ja ću sad citirati jedan deo nakon krađe blanko ostavke, onda i krađe mandata Srpske radikalne stranke od Tomislava Nikolića i njegovih sledbenika, gostovao je tada srpski radikal i narodni poslanik Aleksandar Martinović. I zaista pogodio pravu stvar kada je tamo govorio. I rekao je ključnu stvar. Samo ću deo citirati. Od septembra meseca 2008. godine u srpskom parlamentu se desilo nešto čega nema ni u jednom demokratskom i civilizovanom parlamentu, a to je da se obrazuje neka poslanička grupa neke političke stranke koja uopšte nije učestvovala na parlamentarnim izborima.
Ako se legalizuje kriminal u Narodnoj skupštini, kako onda možete da očekujete da će kriminal biti iskorenjen u ministarstvima, javnim preduzećima i jedinicama lokalne samouprave? Apsolutno se slažem sa izrečenim. Ali ima jedan mali problem. Aleksandar Martinović je tada bio poslanik opozicije Srpske radikalne stranke. Sada šef poslaničke grupe vladajuće Srpske napredne stranke. I postavlja se pitanje, zašto i 7 godina nakon svega što se dešavalo, vi ste ovaj zakon, izmene zakona, ako se ne varam, primene krenula 2011. godine, zašto niste promenili i vratili u parlament onako kako treba da bude? Druga stvar, nakon toga, nedugo zatim, vi ste tvrdili u medijima, predstavnici vaših koalicija, pričam Demokratske stranke, Socijalističke partije Srbije i G17, kaže, pod pritiskom Evropske unije morali smo da izmenimo zakon o izboru narodnih poslanika i, nažalost, time je uništen parlamentarizam. Kada je reč o ulozi Skupštine u ispunjavanju uslova neophodnih za dobijanje statusa kandidata za članstvo u Evropskoj uniji i ispunjenje akcionog plana vlade u 96 tačaka, tadašnji predsednik parlamenta Slavica Đukić-Dejanović je rekla da tu nisu u pitanju samo zakon i njihovo donošenje, već da je na putu jako važno da građani imaju veću ulogu u primjeni zakona. Đukić-Dejanovićeva je kao primer navela zakon o izboru poslanika da će građani glasovima odlučiti kako će koja politička ponuda proći na izborima. I onda, nastavivši u istom tonu, podržala i hrabrila sve one poslanike koje su krale mandate. Rečkavši, predsednica parlamenta je dodala da je u prošlosti postojala praksa potpisivanja blanko ostavke, ali da ona već duže postoji samo formalno, što potvrđuje činjenica da je u ovom sazivu Skupštine nekoliko poslanika napustilo svoje klubove, a da nisu trpele nikakve sankcije. Kada od predsednika parlamenta u javnost izađe budućim poslanicima informacija da neće nikakve trpeti sankcije, zašto se onda čudimo da se dešava danas ovo što se dešava? I dešavaće se i u buduće. I vi ćete biti gori od Gordane Čomić ukoliko budete danas glasali tako. Bićete gori. Jer ste vi dobili glasove građana Srbije, jer ste tada obećavali da ćete promeniti ono sve loše što je donosila Demokratska stranka. Naprotiv, vi ste nastavili da još jače sprovodite i poslovnik i zakone koje je donela Demokratska stranka. I zaboravili kako je Gordana Čomić tada kažnjavala poslanike Srpske radikalne stranke. I izbacivala iz parlamenta. Da li je to sada vaša politika? Da li ćete na taj način i dalje da postupate? Zašto je bila ova izjava bitna predsednika parlamenta? Tada. Zato što je rekla otvoreno, pod pritiskom Evropske unije. Zato govorim da ste isti kao Demokratska stranka. Jer vi dalje donosite zakone, svaki zakon koji je stigao u plenum piše zato što to traži od nas Evropska unija. Usaglašavanje sa propisima Evropske unije. 90% zakona. Znači, Evropska unija kaže napravite moralne nakaze, političku prostituciju od parlamenta, nema problema. Kupite poslanike. Zašto izlazimo na izbore? Koliko košta taj poslanik? Koliko košta poslanička grupa? Da li se za to borimo? Jedan čovek je povodom svih tih takvih tvrdnji, jedan političar, rekao, ne stidim se da kažem da sam se promenio, samo se magarci ne menjaju. E vidite, ja kažem ovako, ne stidim se što nisam napustio Srpsku radikalnu stranku i 2008. i 2012. kada nije prešla cenzus, i 2014. kada nije prešla cenzus, i kada je Vojislav Šešelj sve vreme bio zatočenik u Haškom tribunalu, antisrpskog tribunala. I ne stidim se što ne menjam mišljenje, jer moje mišljenje je da sam u stranci koji ima ideologiju. I samo oni koji su zajedno jakom ideologijom ne menjaju mišljenje. Jer ideologija nije mišljenje. Ideologija je put, ideologija je cilj. E, dok ne budemo imali u parlamentu da ideološki raspravljamo i da ozbiljno svakom zakonu pristupimo, imat ćemo situaciju koju imamo danas. Hvala vam. Zahvaljujem, kolega Damjanoviću. Nažalost, sa mesta predsedavajućeg ne mogu da vam odgovorim na ovaj
politički deo, obzirom da ste se osvrnuli na ono što sam govorio tokom rasprave, ali želim da vam kažem da smo mi kao poslanički klub uvek imali principijelan i jasan stav. Slažem se sa vama u potpunosti, mora se poštovati i Ustav, i zakon, i poslovnik o radu, a što se tiče izbacivanja poslanika, to mogu da vam kažem, kao predsedavajući se, i vi to jako dobro znate, a mislim i ostali predsedavajući, odnosno ubeđen sam i uveren da i ostali predsedavajući imaju isti stav, ne izbacujemo poslanike kako se to činilo i kako je to činilo predsedavajući kojih ste konkretno pomenuli i mislim da ste svedoci svega toga. Gospodine Martinoviću, želite repliku? Izvolite. Dame i gospodo, narodni poslanici, pa tema koju smo otvorili je veoma ozbiljna. Ja se slažem, gospodine Damljanoviću, sa onim što ste rekli. Dakle, to su zaista moje reči. Ono što se umeđu vremenu desilo je sledeće. Donet je zakon o Narodnoj skupštini koji jednostavno je ispustio iz vida jednu odredbu Ustava koja kaže da je poslanik slobodan da pod uslovima koji su propisani zakonom može svoj mandat da stavi na raspolaganje stranci koja ga je kandidovao. Tadašnja vladajuća većina, predvođena Demokratskom strankom, je smatrala da ta odredba u zakonu ne treba da se nađe. Slažem se sa vama u još jednoj stvari. Demokratska stranka, tada Jedinstvena demokratska stranka, inače sve ovo, da se mi mnogo ne lažemo i da se mi mnogo ne, što bi rekli mladi, ne foliramo, sve ovo, Đilas, Jeremić, Boris Tadić, Borko, sve vam je to Demokratska stranka, samo fragmentirana u najsitnije moguće delove. Da. E, ta Demokratska stranka je smatrala, sad ću ja biti malo grub u izrazu, smatrala je ono što smatraju neki ljudi koji imaju, odnosno koji su potencijalno zaraženi HIV-om, da se HIV dešava nekom drugom. Tako su i oni smatrali da prelazak iz jedne u drugu poslaničku grupu se dešava samo nekom drugom. A kad su 2012. godine doživeli da se to njima desi, onda su počeli da kukaju na sav glas. I to im se dešava i dan danas. I danas ih napuštaju pojedini pokrajinski poslanici. I to je njihova politička sudbina. I tu oko toga se slažemo. Šta je ovde sad problem? Kažem, donet je zakon o Narodnoj skupštini. U međuvremenu, jedan od standarda koje smo morali da prihvatimo na našem putu ka Evropskoj uniji jeste i taj standard koji inače važi u evropskim državama. Samo vas molim da privodite kraj. Završavam. Da je poslanik, uslovno rečeno, vlasnik svog mandata. Naš problem je ne što je to standard, nego što jedan deo naše političke javnosti očigledno nije dovoljno sazreo da prihvati taj politički standard. I onda je taj politički standard kod nas oteran u jednu totalnu krajnost. I sve ovo što ste vi rekli, ja se slažem. Dakle, ja mislim da ne postoji ni jedan demokratski parlament u Evropi u kojem je moguće da u toku jednog mandata promenite 2, 3 ili 4 poslanička kluba. Treba raditi na malo drugačijoj političkoj kulturi. Treba voditi računa koga ljudi, odnosno koga stranka je, kandiduju na izborima. I ono što je evidentno, to je da, o čemu su pisali mnogi teoretičari, o dijaboličnoj moći novca u politici. Zahvaljujem, kolega Martinović. Dakle, nemojte da mislite da je Marinika Tepić prelazila iz jedne druge u treću i četvrtu poslaničku grupu zato što je imala neku ideologiju. Pitanje je bio gol interes, pitanje je bio novac. Ko je najbogatiji u tom Savezu za Srbiju? Dragan Đilas. Zahvaljujem, kolega. Kolega Damjanoviću, dobit ćete pravo na repliku, ali pre vas Neđo Jovanović, izvinite. Izvolite, kolega Jovanović.
Zahvaljujem se, predsedavajući. S obzirom na pominjanje Socijalističke partije Srbije, smatrao sam za shodno da prokomentarišem nešto što je uvaženi kolega Damljanović istakao, ne da bih mu oponirao, zbog toga što je iznao činjenice koje se ne mogu dovoditi u sumnju i sve što bi se reklo suprotno tome bi bilo krajnje besmisleno. Šta to znači? To znači da sve ono što je istaknuto, kao što to reče i uvaženi kolega Martinović, stoji. I mi to, nažalost, trpimo i mi smo svedoci jednog procesa koji podrazumeva jedan nakaradni pristup. Ali zaista nakaradni pristup. Šta je problem? Problem je što se ovo o čemu mi danas pričamo može samo sistemski rešiti. A sistemsko rešavanje podrazumeva donošenje novog zakona ili izmena postojećeg zakona. Dakle, onog što mora da bude usaglašeno sa Ustavom. A da bi bilo usaglašeno sa Ustavom, to podrazumeva i promenu određenih delova Ustava. Prema tome, problem nije baš jednostavan. Problem je delikatan. To je s jedne strane čisto pravno-formalno posmatranje koje niko neće dovesti u sumnju i ne može ga dovesti u sumnju. A s druge strane imamo problem koji podrazumeva te takozvane međunarodne standarde koji podrazumevaju opet standarde kojima se moramo povinovati sa stanovišta demokratije. Ali demokratije koja se posmatra kroz prizmu Evrope, kroz prizmu Evropske zajednice, Evropske unije, svih onih koji na neki način, bit ću grup, kao što je to malo pre pokušao da izbegne uvaženi kolega Martinović, kao što nam se nameće, bez obzira da li mi to želeli ili ne želeli, mi neke standarde prihvatamo bez obzira da li se sa njima slažemo ili ne slažemo. Konkretno, uvaženi kolega Damljanoviću, nemamo potrebe da vodimo polemiku oko nečega što je savršeno jasno i zbog čega vi stojite na stanovištu koje mi prihvatamo kao ispravno, ali moramo prihvatiti činjenicu. Dok se ne promeni regulativa, a to podrazumeva s jedne strane promenu Ustava, promenu zakona koji svakako mora biti usaglašen sa Ustavom, a to je i ono što je moj uvaženi kolega i šef, predsednik poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije, istakao, razmišljati o promeni izbornog sistema, onda ćemo doći do ovog rešenja. Zahvaljujem. Reč ima pravo na repliku. Reč ima narodni poslanik Miljan Damjanović. Izvolite. Gospodine Jovanoviću, gospodine Martinoviću, da li se mi slažemo ili ne, ne možemo da se ne složimo nešto što je logično. Gde se ne slažemo? Ne slažemo se u tome, a i vi, gospodin Martinović, gospodine Jovanoviću, ste diplomirani pravnici, kažete, to su bili standardi Evropske unije. Ne može standard Evropske unije, preporuka Evropske unije, papir Evropske unije, ultimatum Evropske unije, molba Evropske unije, da bude iznad Ustava Republike Srbije. U Ustavu Republike Srbije, Ustav sam, ne poznaje definiciju da je poslanik, gradski odbornik, opštinski odbornik, član mesne zajednice, vlasnik bilo čega. Da li su napravili štetu? Jedino dobro što je uradila ova desna strana, Demokratska stranka i frakcije njihove i ti Jeremići, Đilasi, Obradovićevi, više ne znam kako se zovu, jedino je dobro što ne dolaze ovde. Jer nisu ni zaslužili da budu ovde. I uništavali su Srbiju tolike godine. Ali ne možete se oprati od činjenice da je taj zakon stupio na snagu krajem 2011. godine. Da je prošlo više izbornih ciklusa i da ste vi znali da će doći do ovog problema. I imali ste period od 2012. do 2014. da to izmenite, vratite, uskladite sa Ustavom od 2014. do 2016. i sad od 2016. do 2020. Pa ne možemo prihvatiti, svesni smo da je to što nam je dala Evropska unija, taj predlog ne valja i mi da ga prihvatimo, ili je to rekla Evropska unija. Ja nemam problem da kad prihvatimo nešto što je dobro. Ali je problem kad prihvatimo evo upravo ovo. Zašto to nije na dnevnom redu? O tome treba da razgovaram. A Ustav Republike Srbije je jasan. Hvala. Pravo na repliku narodni poslanik Aleksandar Martinović. Izvolite. Pa ta formulacija iz Ustava, gospodine Damljanoviću, otprilike glasi ovako. Narodni poslanik je slobodan da pod uslovima određenim zakonom svoj mandat stavi na raspolaganje
E, sad pazite, ovde imate reč svoj. Malo jedna formulacija koja upućuje na jedan imovinsko-pravni odnos. Da sad ne ulazimo u te ustavno-pravne finese, ali definitivno da je odredba pomalo imovinsko-pravnog karaktera. Nije, naravno, ali vuče ka tome. Dakle, narodni poslanik, šta to znači? Neko treba da bude izabran za narodnog poslanika, da mu se verifikuje mandat, pa tek onda je slobodan da pod uslovima određenim zakonom svoj, kaže se, mandat stavi na raspolaganje političkoj stranci sa čije izborne liste je izabran. Kada je u Narodnoj skupštini donošen zakon o Narodnoj skupštini, tadašnja većina je ispustila da odredi koji su to uslovi pod kojima narodni poslanik može svoj mandat da stavi na raspolaganje političkoj stranci sa čije izborne liste je izabran. I mi smo to tada kritikovali. U međuvremenu smo se suočili sa činjenicom da je zaista standard u zemljama Evropske unije da mandat pripada poslaniku. Možemo mi o tome da mislimo i ovo i ono, ali je činjenica da je to tako. Ako imate čvrstu nameru da pripadate jednoj zajednici država, onda ste dužni da prihvatite i te standarde od kojih vam se neki dopadaju, neki nam se ne dopadaju. U ovoj situaciji o kojoj mi sada govorimo, vaša pozicija, ne mislim vaša lično, nego vaše poslaničke grupe je malo lagodnije i komotnije nego naše. Vi kažete, vi ste protiv Evropske unije i ok, to je legitiman stav. Privodite kraju. To je legitiman stav i budete malo fleksibilni, gospodine Arsiću, pričamo o jednoj ozbiljnoj temi, dajte i kolegama malo više vremena, ne mogu baš sve da kažem za dve minute, ozbiljna je tema. Dakle, imate taj stav da ne želite da budete član Evropske unije, onda je to pozicija koja je manje više lagodna. Ali nije lagodna pozicija kada imate stav da Srbija jednog dana treba da uđe u Evropsku uniju. Onda ste dužni da primenjujete standarde koji u toj Evropskoj uniji važe. U toj Evropskoj uniji važe standardi koji nam se malo više dopadaju i neki standardi koji nam se malo manje dopadaju. Samo da vas podsjetim. I poslanička grupa Srpske napredne stranke u onom mandatu, ako se ne varam, 2012. 2014. godine, imala je situaciju da su je pojedini poslanici napuštali. Konkretno, gospodin Borislav Pelević je napustio poslaničku grupu Srpske napredne stranke zato što konkretno bio je protiv toga da ja postanem član Srpske napredne stranke i onda je to uzeo kao argument da napusti poslaničku grupu. Dakle, to da neko napusti poslaničku grupu, to da kaže može da se desi svakoj poslaničkoj grupi. Ali ovo što se desilo o poslaničkoj grupi Dosta je bilo, morate da vratimo malo vreme unazad. Kako je ta poslanička grupa formirana, odnosno kako je formirana njihova izborna lista? Preko Facebooka i preko Twittera. Ni vaša stranka, ni moja stranka tako nije formirala izbornu listu. I zbog toga su nam poslaničke grupe manje više kompaktne. Ali oni, mislim, Saša Radulović i njegovi saradnici, izbornu listu su pravili tako da su kandidate sakupljali preko Facebooka i preko Twittera. I ima jedan poslanik, živi je svedok, on je rekao, mi smo se prvi put videli, mi smo prvi put seli zajedno da popijemo kafu 3. juna 2016. godine, na dan kad su trebali da budu verifikovani mandati. Do tad se ti ljudi uopšte nisu poznavali. I zbog toga je ta poslanička grupa doživela debakl kakav je doživela. Sumnjam da to bilo kome u ovom parlamentu u toj meri može da se desi. Jer niko izbornu listu nije pravio onako kako ju je pravio Saša Radulović. Tako da su koreni ovog problema malo dublji nego što je puka primjena zakona o Narodnoj skupštini. Dakle, i kad se pravi izborna lista, morate da vodite računa koga stavljate na tu izbornu listu. A jedan od kolega lepo primetio, Dosta je bilo 2016. godine, nije bila politička stranka, nego je bila grupa građana. I oni su nastupali kao
grupa građana. I to sad je vreme pokazalo kao grupa potpuno nekompatibilnih, međusobno nepovezanih ljudi koji očigledno nisu imali mnogo političkog iskustva i kojima se sad dešava to što im se dešava, a to je da su im se poslaničke grupe raspale na praktično sastavne delove. Pravo na repliku, narodni poslanik Miljan Damjanović, izvolite. Gospodine Martinoviću, valjda je glavni cilj demokratije u našem društvu da građani odlučuju, narod odlučuje koga želi da vidi u parlamentu i kada želi da ga zastupa, on na izborima glasa. A šta zaokružuje? Zaokružuje listu. I kada govorimo o standardima Evropske unije, ne možemo se u jednom složiti. Pa nije valjda standard Evropske unije standard da građani budu prevareni. Kad kažem prevareni, tu mislim upravo na primer koji ste dali, a ima ih više ovde primera, sa ove desne strane. Lista, naziv stranke ili koalicije i lider ili predstavnik koji je na čelu. U kampanji iznosi se politika te stranke, te koalicije. Redosledom, u zavisnosti od procenata koji su dobili, predstavljaju ih narodni poslanici. I šta se sada dešava? Mi smo slepi i pravimo se da budemo slepi. Činjenice koje nas svakodnevno ovde u ovom parlamentu demantuju da ne smemo da budemo slepi. Od Sande Rašković Ivić koja otela mandat Demokratskoj stranci Srbije, pa otet mandat Socijalističkoj partiji Srbije od strane Dejana Komanovića, pa onda kreću da prave jednu poslaničku grupu, drugu, treću, četvrtu. I nije to sporno. To je dokaz njihovog morala i vaspitanja. I nemam ja problem što su, i moramo reći srpskim jezikom, lopovi. Jer je kad ukradete nešto, mandatu, kad ukradete, vi ste lopo. Problem je što ne postoje sankcije za tako nešto. To je problem. I drugi problem, apsolutno verujem da će se makar koji su sada danas ovde svi u ovoj sali složiti se. Naš glavni cilj od izbornog ciklusa do izbornog ciklusa je da ubedimo što veći broj građana da izađe na izbore. Da izlaznost ne bude 45, 50, 55, pa da bismo bili zadovoljni da izlaznost 70-80%. Kako da ubedimo posle ovog saziva građane Srbije, da opet daju podršku. Sad ne govorim o vašoj i našoj poslaničkoj grupi. Apsolutno smatram da su kompaktni. Govorim uopšteno. A šta sutra kada dođu neke labilnije osobe? Manje moralno. Zašto je on glasao? Šta će se desiti? Hoće se menjati izborna volja građana? Znate da je u tome najviše primera imamo po opštinama. Tu su najupečatljiviji primeri. Pa u određenim opštinama jedna politička stranka osvoji 40% i ne formira vlast zato što se svi ostali udruže ili ti naprave koaliciju, ali dođe neki, nazovite ga tajkun, čovek sa određenim interesima, lokalni Skot, pa i zapadni Skot, dođe, kupi poslanike druge političke partije, i oni naprave drugu većinu, za koje građani nisu glasali. Nisu dali podršku. I takvih imamo primera mnogo. Pogotovo u prethodnom periodu. Ja ću vas podsjetiti na primer, evo sada najsvežijeg primera jednog lokalnog parlamenta. To je opština Zvezdara. Tamo je u opoziciji Srpska radikalna stranka. U konstruktivna opozicija. I tamo su na vlasti Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije i nekakva grupa građana. I 7 meseci pred izbore, naravno, nekao je došao, dao novac i rešio da kupi odbornike ili promeni mišljenje ili kako god, šta god vi želite kako to da nazovete. E, to je kada pravite koaliciju
sa onima kada se desi ili uđu oni koji nemaju ni politiku, ni ideologiju, koji su na sumnjiv način ušli, a ja mogu i da dokažem da su na sumnjiv način ušli i govorio sam i pre izbora i posle izbora, jer su to nekada bili projekti Demokratske stranke, kao i razne grupe građana na Savskom vencu, Starom gradu i drugim opštinama, koji su se prijavljivali kao manjine. Zamislite, jevrejska manjina ili grčka manjina na Savskom vencu. I uđe jedan odbornik, pa takada i on odlučuje šta će se desiti. I naravno, u zavisnosti ko njemu da više, jer on nema program, nema ideologiju. Dešava nam se to. I onda kad se formira parlament, od tada kreće buvlja pijaca, od tog momenta. I ista situacija koja je danas u republičkom parlamentu je u većini lokalnih parlamenta po Srbiji i po opštinama. A to je da odbornici koji su ušli sa nekih lista više ne pripadaju tim listama. I zato nema tog standarda Evropske unije koji treba da definiše demokratiju i parlamentarizam u Srbiji. Probali smo, videli smo da nije uspešno. Probali smo, ne funkcioniše. Samo da vratimo ono što funkcioniše. Pravo na repliku, narodni poslanik Đorđe Milićević, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Pa nismo ni mi politička opcija, kako gospodin Martinović reče, koja se sakupljala preko društvenih mreža, putem Twittera i Facebooka. Socijalistička partija Srbije traje 28, evo 29. godina postojanja i političkog delovanja i za svih 29 godina postojanja i političkog delovanja relevantan politički činilac na političkoj sceni Srbije. Tačno je ovo što je gospodin Damljanović rekao i sa tim se u potpunosti slažem. Narod uvek odlučuje, to je najverodostojniji i najmerodavniji sud i mi sud naroda uvek poštujemo. I naravno da naš cilj nije depolitizacija građana kada govorimo u perspektivi narednih izbora. Nama je potrebno veće učešće građana i nemojte nama spočitavati da radimo na depolitizaciji građana, već to treba usmeriti ka onima koji se zalažu za neki navodni bojkot. A zalažu se za bojkot jer znaju da neki naredni izborni ciklus ne bi politički preživeli, a ne zato što je reč o nefer i nedemokratskim izborima. Kao što je kolega Jovanović rekao, mi danas govorimo o jednom, na izgled ovo jeste, kao što sam rekao, tehničko pitanje, ali delikatan problem i moramo ga sistemski rešiti uz jedan sistemski pristup. Do tada moramo poštovati i Ustav, i zakon, i postojeći poslovnik o radu. Kada kažete da nešto činimo i radimo zbog Evropske unije, ne. Ne činimo i radimo zbog Evropske unije, sve što činimo i radimo jeste zbog građana Srbije, a naš jedan od ključnih spoljnopolitičkih ciljeva jeste punopravno članstvo u Evropsku uniju, kao što je i tradicionalno jačanje prijateljskih odnosa i sa Rusijom, i sa Kinom, i sa brojnim drugim državama. I nismo, naravno, govorili kao predstavnici opozicije, iznosili smo stavove poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije, što se tiče našeg unutar koalicijonog odnosa sa Srpskom naprednom strankom, on je dugoročan i strateški i donosi rezultate koji su prepoznatljivi. Tačno je da je zakon o kojem danas govorimo, izmene i dopune zakona, donet 2011. godine, ali je tačno i to da se u periodu nakon 2012. godine, ispravite me ako grešim, započelo sa konsultacijama i sa razgovorima unutar poslaničkih grupa kako bi došli do reforme izbornog zakonodavstva i do izrade novog poslovnika o radu Narodne skupštine. Mislim da je tu grupu vodio tada kolega, šef poslaničke grupe SNS-a, kolega Zoran Babić. Zašto se stalo? Pa upravo zato što jedan deo opozicije nije našao za shodno da nastavi te konsultacije i da učestvuje u radu. I to je ono što sam malo čas rekao. Dakle, mi jesmo spremni da razgovaramo, ali moramo postići što širi konsenzus svih relevantnih političkih činilaca, jer ne možemo raditi ad hoc. Ne može svaka vladajuća koalicija, nije dobro za Srbiju, da svaka vladajuća koalicija menja izborno zakonodavstvo i da menja novi poslovnik o radu, da donosi novi poslovnik o radu Narodne skupštine. Nikada se nismo zalagali za sankcionisanje narodnih poslanika, to mislim da ste svemu tome svedoci, jer smo uvek smatrali da o bilo čemu da govorimo, uvek možemo između nas koji smo danas u sali da nađemo neki zajednički imenitelj. Valjda je taj zajednički imenitelj prosperitet Srbije i da sagledavajući taj zajednički imenitelj temu sa terena politikanstva preselimo na teren argumentovane i demokratske rasprave. Dakle, ne kao što se to činilo
od onih koji danas nema, ne snaga sile, već snaga argumenata. Zahvaljujem, kolega Arsić. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović, izvolite. Formalno, pravno, ti poslanici koji prelaze iz jedne u drugu, u treću ili četvrtu poslaničku grupu, ne mogu da se nazovu lopovima, zato što je to njihovo pravo koje im daje zakon. Ali postoji nešto drugo, kolega Damljanović je govorio o sankciji, pa postoji nešto što se zove politička sankcija. Ja mislim da građani Srbije dobro vide i dobro razumeju šta se dešava u parlamentu i da na sledećim izborima neće dati podršku onima koji su bili protagonisti te prakse da u toku jednog mandata promene nekoliko poslaničkih grupa. Ima još jedna stvar o kojoj bih želeo da kažem nekoliko rečenica. Pored ove najnovije afere Vuka Jeremića i ovog tadašnjeg crnogorskog ministra spoljnih poslova Nikole Roćena o tome kako su J majku u Srbiji i Crnoj Gori, iako smo mi to znali i bez ovog razgovora, evo vam, gospodine Damljanoviću, šta kaže jedan od, mislim da je potpredsednik ove stranke Vuka Jeremića, Vladimir Gajić. On tu ogoljeno iznosi kakav je stav Narodne stranke, a takav je verovatno stav i Dragana Đilasa. Mislim da u Srbiji stranke uopšte nemaju ideologiju. To je zabluda. Kod nas ne postoji ni levica, ni desnica, ni centar u smislu političke teorije. To su lažne podele. Koja je razlika između mene i Đilasa, Đilasa i Obradovića? Možda nismo iz istog mesta, možda smo rasli u različitim okolnostima, imamo drugačije porodične prilike. Da bi postojale ideološki opredeljene partije, neophodno je da postoji organizovano društvo, institucije. Za sebe mogu da kažem da verujem u demokratske ideje. Boško Obradović i Narodna stranka, pazite, to kaže Vladimir Gajić, koji je potpredsednik Narodne stranke, on ne zna ni kojoj stranci pripada. Kaže, Boško Obradović i Narodna stranka više insistiraju na nacionalnim pitanjima. Kako insistiraju na nacionalnim pitanjima, to smo videli u ovom razgovoru između Vuka Jeremića i Roćena. Kaže, više insistiraju na nacionalnim pitanjima, što je opšte mesto u svakoj državi u Evropi. Makron je patriota, engleska premijerka, kraljica, nemački premijer i tako dalje. Oni su svi nacionalisti u pozitivnom smislu reči. Reč je o lažnoj dilemi da smo ideološki različiti. I onda sledi završna rečenica Vladimira Gajića, potpredsednika stranke Vuka Jeremića: ideološki sam različit u odnosu na Vojislava Šešelja ili Vučića. Oni su najobičniji gangsteri i lopovi. I obećavam, kada Narodna stranka dođe na vlast, pokrenut ćemo postupak pred Ustavnim sudom da se zabrani rad Srpske napredne stranke, Srpske radikalne stranke i Socijalističke partije Srbije. Eto, to vam je kako Vuk Jeremić zamišlja demokratiju. Isto kao što je zamišljao srpsko nacionalno pitanje, konkretno Savez Srbije i Crne Gore. Da je majku Srbiji i Crne Gori. To bi on isto radio i danas srpskom narodu u Srbiji, samo da mu se ukaže prilika. Ali građani Srbije mu to više neće dozvoliti. I još jednu stvar moram da kažem. Taj koji je svojevremeno hteo da je majku Srbiji i Crne Gori, a sad bi hteo je majku građanima Srbije, on kaže treba promeniti izborno zakonodavstvo. Taj koji je je majku Srbiji i Crne Gori, a služio je vojsku kao savjetnik u kabinetu Borisa Tadića, zaboravlja da je zakon o izboru narodnih poslanika, to zaboravlja i Dragan Đilas, to zaboravlja i Boško Obradović, to zaboravlja i Boris Tadić, da je zakon o izboru narodnih poslanika, po kome u Srbiji postoji proporcionalni izborni sistem, sa Srbijom kao jednom izbornom jedinicom, donet 2000. godine. Po tom zakonu su sprovedeni izbori, republički izbori, u decembru 2000. godine, 2003. godine, 2004.
2007. godine, 2008. godine, 2012. godine, 2014. 2016. godine. Kada su oni uspevali posle tih izbora do 2012. godine, neću da kažem da pobede, nisu oni pobeđivali na tim izborima, oni su samo uspevali da posle tih izbora formiraju vlade. Kako? To znate i sami. Dakle, kada su uspevali posle tih izbora do 2012. godine da formiraju vlade, ništa im nije smetalo. Odličan je bio zakon o izboru narodnih poslanika. Ništa apsolutno nije trebalo da se menja. Oni su se setili da ne valja izborni zakon u 2018. i 2019. godini, kada su shvatili da ih narod zapravo neće. I imate jednu paradoksalnu situaciju. Sećate se 2012. godine. 2012. godine, kada je Boris Tadić izgubio predsedničke izbore, on je bio ubeđen da će Demokratska stranka napraviti koaliciju sa Srpskom naprednom strankom i da će on biti predsednik vlade. Kad se to izjalovilo i kada od toga nije bilo ničega, onda je pre manje od godinu dana rekao: izbori 2012. su bili pokradeni, sve je Srpska napredna stranka pokrala, a te 2012. godine rekao da su to bili najčistiji izbori koje smo imali. Eto, o takvim ljudima se radi. O ljudima poput Vuka Jeremića, Dragana Đilasa, Borisa Tadića i tako dalje. Ono što je zadatak, ja mislim, svakog čestitog političara u Srbiji, to je da pred građanima Srbije raskrinka ljude iz bivšeg režima, da vide kakvi ljudi su odlučivali o našim sudbinama. Pa ja bih samo voleo da čujem kako su tekli, ako su ovako tekli razgovori o zakupu 29 soba na Svetom Stefanu, mogu da zamislim kako su izgledali telefonski razgovori o privatizaciji, kako su izgledali telefonski razgovori o uništavanju vojske Srbije i Crne Gore, kako su izgledali telefonski razgovori o Kosovu i Metohiji i tako dalje. Pa to je strašno. To je strašno kako je ta garnitura ljudi upropastila rođenu državu. I to bi isto uradili i sa Srbijom, da su kojim slučajem uspeli 2012. godine da formiraju vladu. Što se tiče nas, i ja se više, evo, gospodine Arsiću, više neću javljati za reč, što se nas tiče i Srpske napredne stranke, mi ćemo nastaviti dalje da objašnjavamo građanima Srbije da oni koji su upropastili Srbiju, koji su j majku Srbiji i Crnoj Gori, a danas optužuju Vučića kako ne čini dovoljno za srpski narod u Crnoj Gori, da takvi nikada više ne dođu na vlast. Možda jednog dana Srpska napredna stranka neće biti na vlasti. To je neumitna sudbina svake političke stranke. Niko doveka nije bio na vlasti u demokratskim državama. Verovatno neće ni Srpska napredna stranka. Ali ja vam garantujem i siguran sam u to, Srpsku naprednu stranku može da pobedi samo neko treći. Ovi, poput Borisa Tadića, poput Dragana Đilasa, poput Vuka Jeremića, poput Boška Obradovića, ne mogu da nas pobede. Zato što je građanima Srbije jasno o kakvim ljudima se radi.